Stevan Sremac, proza, Božićna pečenica, glava prva, u kojoj je opisano sve što je nužno da se prethodno zna. Kako koja godina i kako koji dan bliže Božiću, a mene redovno svake godine hvata sve veći strah od njega. Sedim tako, pa jedva čekam da prođu ti dani, kao da nisam, Bože me prosti, hrišćanin. Teško mi je kad me neko pozove na prvi dan, a još teže ako me niko ne pozove. Kad me pozovu, bojim se da mi se ne dopadne društvo ili ja društvu, a ako me niko ne pozove, a ja se onda osjećam nekako usamljen i zaboravljen. Pa ipak je nekad bolje biti i nepozvan, pa sedeti lepo sa Kostgeberom svu noć, pa kad dođe na njega red, otpevati kroz zube po jedno roždestvo tvoje, nego da mi se desi na prvi dan Božića ono što se desilo Pavlu Postiljonoviću, kad ga je pozvao Jovan Maksić nazvan Vatra, da mu bude položenik prvog dana svetloga praznika roždestva Hristova. A evo kako je to bilo. Znam da će vas interesovati priča, zato ću malo poizdalje početi i neću prećutati ni pojedine sitnice, samo da bi vam slika što plastičnija ispala. I Pavle Postiljonović i Jovan Maksić i položenik i domaćin bili su činovnici jednog tunovog nadleštva u jednom istom mestu. Ali u kom, to vam neću kazati, jer nisam rad da imam posla sa sudovima, niti da vređam otačanstvene poštare. Dakle, prvo ćemo početi sa domaćinom. Jovan Maksić, taj što je bio domaćin prvoga dana Božića, bio je pošten čovek. I kad to kažem, ja ne govorim onako na pamet, niti tražim da mi verujete onako na bradu. Pitajte mak ovog noćnog stražara, pa i onog najstarijeg, onoga što i danju i noću spava. Danju jer je to takva služba, a noću opet jer je noć od Boga za to data. Nijedan vam neće moći kazati da ga je uhvatio u kakvom nedozvoljenom poslu. Jednom rečju, pošten čovek, govore, duša valja, da rđavo plaća dugove, ali opet lepa mu je strana ta što ih on i ne odriče. Umeo je vešti da pozajmi od nekog, a još veštije da ga posle skine s vrata. Kako? Kako i mađaše običaj, reći će kad hoće da izvrši operaciju, kako sa zdravljem, kako žena, deca, kako pazar. Pa pazari se, pazari, kraj s krajem, eh, taljiga se, taljiga, odgovori majstor ili bakalin. E baš mi je milo kad ti ide pazar, veli ova, baš dobro te mi nećeš odbiti jednu malu molbu. I onda iziđe s predlogom. Ama, gospodin Jovo, zaustavi ga posle nekog vremena kakav Schneider, Schuster, Tischler ili tako već ko. A ja sam došao za ono malo, a ja mislim da je dosta čekanja bilo, a sad su mi vrlo potrebni novci. Imaš dobri, veli mu Jova, ne boj se, zar u mene nemaš vere, ti samo na krivi kapu. Nekome se već dosadi da ide sam, pa pošalje šegrta. Pozdravio vas majstor i poslao vam ovo, veli dečko i daje mu ceduljicu. A, vrlo dobro, veli ova. Ne gleda u ceduljicu, nego je meće u džep, jer zna već ceo tekst na pamet. Kako si mali, šta radiš, mali? Za džaka je ova. More, pa i nisi ti mali, kakav mali? Gledaj ga samo. More, ta ti si mi već momče na ženitbu. Molim vas, prekide ga dečko. Kazao mi majstor da se ne vraćam bez para. More, upade mu Jova u reč. Doneću ja sam. A ti ajdi idi, blago meni, a ja ću sad za tobom. Hajdi idi, momče, pa kad se oženiš, igraću ti u svatovima. Pazi, molim te, koliki je čitav gardist. Zadžakao Jova i ostavlja zbunjena šegrta, a sam grabi napred. Tako bi ispratio svakog kreditora, svakog kako u licu šegrta i kalfe, tako i u licu samoga majstora. Upravo imao je moć da ih, tako reći, hipnotiše, i to vrlo vešto. Tek on nekako skine s vrata i isprati svakoga kreditora, pa bio on šegrt kalfa ili sam gazda. I ovaj se nađe na sokaku praznih šaka, pa jadan čovek ni sam ne zna kako se to s njim desilo. A kako se pre toga nakostrešio i naoružao kad je pošao k njemu da mu očita onako kako on ume, onako njegovski, poneo i revolver tvrdo rešen da mu skreše revolver u grudi, dan, dan. I tako se jedan put mre. Majstoru se samo kuva i menja boju, a Jova ga odobrovoljava i umiruje i kaže da on kao stari socijalista ne bi za živu glavu zakinuo radeniku, i tako skine s vrata majstora. Ta
Tako, tako, jednomišljeniče. Ne brini se ti, neće ti propasti kod mene. Ne boj se. Radi te osobine svoje i dobio je Jovan Maksić nadimak, sa kojim je poznatiji nego sa prezimenom svojim. Zvali su ga Vatra. Jova Vatra. Na što se Jova nije baš ni ljutio. He, he, trlja Jova zadovoljno ruke. Vatrica, Vatrica. Popravlja ih Jova i cela Varažga tako zna. Oni kojima je manje dužan, zovu ga Jova Vatrica, a oni koji je većma zakačio, zovu ga Jova Vatra i uvek ponešto psuju. Jovan Maksić je čovjek od svojih 45 godina. Poštar je 6. klase, taman za jednu klasu stariji od mezulanskog konja, kako mu jednom reče jedan njegov kolega. Starije klase naravno, a da je pravde ili bar sreće u svetu za njega, kako on sam veli, on bi trebao već davno da je šef neke pošte. Ali odavno je ovladala nesreća po svetu, gde god se okreneš, a on sreće nema, nego ga tera baksuz, jednako od kako pamti za sebe. To mu je zagorčalo dane već u proleću života njegova. Tako je u školi još mnogo propatio od kleveta, sumnjalo se počešće na njega za poneku izgubljenu stvar, i stoga je školovanje u osnovnoj školi ostavilo vrlo tužne i pomalo ružne uspomene u njemu. Tu se prvi put napojio iz čaše životne gorčine, jer je tu u školi izvukao više batina nego mezulanski dorat iz štale mu, kad je vukao diližanac preko ploče. Pa kako mu je onda ponuđen pehar žuči iz njega prvi put skrnuo, tako i posle toga, a još i danas jednako pijucka iz njega. Stoga je još iz ranoga detinjstva postao pesimista. Od nepravde je mnogo pretrpeo i u gimnaziji. Ovdje su opet mnogi profesori imali pizmu na njega. Iz stranih jezika su ga uvek pitali nepravilne glagole, a iz računice pravilo trajno. Na ispitu su ga obarali, a on je 3 razreda učio 6 godina. Sedeo u posljednjoj skamiji i bio uvek melanholičan. I on na posljedku, sit nepravde, prepun gorčine života, a žeda nauke za koju je živeo, morate napustiti školu kojoj se posvetio. Javno mnjenje bilo je istina na njegovoj strani, ali je to bila slaba vajda za uvređen ponos i srce njegovo. Kad su ti isti profesori i dalje ostali na svojim mestima u školi i čekali svoje periodske povišice, i kao za pakost mora da je on sve to znati i očima gledati, jer su stizale u kaznečejstvo gde je on prepiščik bio. A to mesto prepiščika jedva je dobio. Sve mu se familija digla na noge dok mu je izradila to mesto. I tetka, i strina, i stric, i neki daleki rođak, čije su ime i zvanje vrlo često s ponosom spominjali. I mati. Sve je to poletelo i spalo s nogu dok mu je našlo mesta. Oca nismo spomenuli jer ga jadnik nije imao. Davno ga je izgubio. I tu je naš Jovan bio malerozan. Došao je na svet 2 godine posle očeve smrti. I na taj način daje se razumeti zašto je jedna rubrika u protokolu Kreščajemik prazna ostala, a u krštenici stajalo za ime oca, Nevjedom, jer je mali oca došao na svet onako, kako da se izrazim, onako kao neko pismo sa anonimnim potpisom ili bez potpisa, kao neka vrsta pamfleta, ali nešto poviše za docenjeno. No mati mu je već umela nadoknaditi oca i njena milošta osladila mu je rane dane detinjstva, tako da je to najlepše i najvedrije doba u životu Jovanovu. Posle je dolazio sam jed i čemer. Mati ga je jako volela. Uvijek je svakom govorila da joj je sin vrlo bistar, ali eto, nema oca, a svet je ovaj gadan, pa je siroče svakome na putu. Ali ona će, govorila je ona, svim silama raditi da ga izvede na put. I ona mu je doista činila sve i sva. Kupi mu pajaca što dreči i pljeska rukama kad se pritisne, a mali Jova ga odmah drugi dan onako anatomski raščerupa, da ga vidi kakav je iznutra. A mati ga gleda samo, pa uživa. Ako Bog samo da, nani dana, ta radit će nana dan noć, i nogama i rukama, pa će nana tebe poslati za medicionara. Rekla bi mu puna zadovoljstva, gledajući ga kako se udubio u posao, pa brižljivo razgleda raščerupanog pajaca. Ali, čovek nalaže, a Bog raspolaže. I naš majkin medicionar zape pa ni maći. I mesto da medicinu uči 10 godina, kao što to većina dobrih Srba i čine, on zape u nižim razredima nekih 6 godina i stoga se eto i nađe u kazačejstvu.
Kao praktikant ponašao se primjerno, bio pun takta. Prepisuje lepo i tačno, izradi sve što mu kaznačaji. Da, i ovaj s njim zadovoljan, i tako isto i publika. Vredan ko krtica, miran ko bubica, izražavali bi se u njemu. I kao svako umiljato jagnje, sisao je dve ovce. Od nadležnih bi dobio lepu reč, a i pri isplaćivanju liferantu. Ali već tako nekom ne bi ni Jova ostao bez iseta, tako da se od toga bakšiša, a ovaj nije redak bio, mogao pristojnije odevati. Bio je tačan, smeran, prava praktikantska duša. Išao je na prstima kad je što podnosio na potpis kaznečeju ili pretpostavljenom pisaru, tako da mu je to već postalo druga priroda njegova, pa je na prstima išao tako reći celoga svoga veka, svuda i u kafani i na ulici, gde god bi samo video starijega od sebe. Nigde ga niko od starijih nije video sa cigarom u zubima. Uvijek je držao cigaru tako da je onaj zapaljeni kraj u rukavo krenuo bi, onako kao što to rade gimnaziste kad između časova puše iza škole. Sa odadžijom je lepo živeo. Postali su i pertu i jedan drugog nazivahu prikom. Jova je često nudio odadžiju duvanom. Priko, rekao bi mu Jova, hoćemo li da zadimanimo po jednu? Pa mu pruži tabakeru na čijem je zaklopcu bila ona dobro poznata glava sa ja pušim i ja pušim. Kad god bi odadži Aćim uzeo tu tabakeru u ruke, smijao bi se slatko. Večno bi je razgledao i redovno bi rekao he što je širet, he nesrećnik, a to bi se i ove ticalo. U konduiti mu je stajalo da je marljiv i da se izvrsno može upotrebiti za prepis ako nauči bolje gde treba metati zapete i pisati velika slova. To se tako ponavljalo iz godine u godinu, nekih 10-15 godina, dok se nije najzadosadilo i šefu i praktikantu Jovi. Jer ovaj, to jest Jova, izgledao je sam sebi kao onaj što jednako samo okreće ringišpil, sve oko njega juri i vozi se, a on samo zapinje i otaljava za drugoga. I Jova vide da tuđe ruke svrab nečešu, pa se pusti u malo smelije avanture. Reši se naime da sam sebe na neki način avanzuje i poboljša svoje stanje, tešeći se time da u ovom guravom svetu upravo niko i nije pošten. Vešto je izvodio i koliko je inače povika bila na njega da je ograničen, ovdje je pokazao začudo dosta okretnosti i umešnosti. Tako da su pretpostavljeni opazili do duše na skoro da je sir niže, ali je i slovo iže tu bilo. Za njega se vešto postarao naš Jova. I olako mu se prošlo. Bio je samo iznenađen jednoga dana. Kad je jednoga dana seo već za sto i uzeo pero i oprobao ga na noktu levog palca, spremajući se da nešto prepisuje, priđe mu šef i kaza mu da je otpušten. A što? Čudi se Jova. Zar bez saslušanja? Uzmi kapu pa ćuti, pa kaži beričat versun, ne daj Bože gore. Ja ću se tužiti, hrabri se Jova i plaši šefa. Ne guli kore, da ne bude gore, veli mu šef. To ti samo kažem, zar ti da primaš neke deputacije i neke poklone i jabuke, mesto gospodina načelnika ili gospodina ministra? Da varaš geake i da im obećavaš nešto. To nije istina, brani se Jova. Kad je to bilo? More, zar je jedaret? Da je jedaret pa da čovek rekne, nego ga nosi đavo i posle da je samo to. E pa ono treba samo jedan da vikne. Ua! Nije to, brato Jovana. Ua, nego ti si udario i u neke špekulacije. Znamo mi sve to. Postao si liferant. Pridižeš kancelarijski materijal ka jazavac kukuruz, pa ga posle prodaješ. Zato ćuti pa idi. Pa fali Boga što se samo na tom svršilo. Pa jest, veli Jova jetko, uzimajući šešir i kriveći ga na desno uvo. Male lopove vešaju, a velikima ordene prikačuju. Te, sleže šef ramenima, šta ćeš, tako je to u ovom svetu. A mi ćemo se već poneti malo po novinama. Meni muka da odem i da kopam, nisam da testerim drva, a za pisanje, na priliku, e pa pismen sam, fala Bogu toliko, tek dok ja razrešim bisage, hoće mnogo šta da čuje svet. Hoću da potražim stupce od nekih novina. He, to je tvoja stvar, veli mu šef. Pa će i gospodin Todor šef da se malo proslavi. Znam i neke njegove, znaš, onake stvari. Pa molim te, Jovo, umiruje ga toša šef.
Pa ti to meni kada sam ja ministar, pa te ja otpuštam. Nije me ni pito, ako ćeš mi verovati. Molim te, ja ništa ne kažem, a ti, gospodin Tošo, samo uživaj. Za jedno vlakno ja oderem runo čitavo. Ja sam arnautska sorta, veli ova izlazeći i paleći cigaru prvi put u svom veku u kancelariji. Ačim odadžija samo zinuo čuda kad ga je video da puši u kancelariji. Da nije avanzovo, gospodin Jova, pita odadžija Ačim šefa. Avanzovo s konja na magarca, veli šef. Tako je ova napusti kancelariju i dugogodišnju činovničku karijeru. Našavši se na ulici, on se ne zbuni, nego otvori advokatsku kancelariju kod jednog puškara u dućanu. Pola dućana je držao puškara, pola Jova. Pisao je obligacije, tužbe, žalbe, a ponekad i neko nadgrobno slovo, koje će naravno drugi izgovoriti na grobu dotičnog pokojnika ili pokojnice. On dobije samo podatke iz života kao godine rođenja, smrti, crte iz karaktera, razne vrline dotičnoga ili dotične, pa iz toga sastavlja, sa manje ili više uspeha, kako kad. Jednomu se nadgrobno slovo još i sad pamti u čaršiji i počinje se ovako. Čovjek je tvrđi od kamena, a mekši od stakla. A evo zašto. Zatim sleduju primjeri i pohvale mrtvome i utehu živim. Čim neko onako silniji, a ipak dobroga stanja umre, a treba ga što dostojnije ožaliti, odmah polete nasljednici pokojnika, koji će se docnije izvesno parničiti zbog nasljedstva, pa će im trebati dokaza da su mu oni bili bliži. Kod riste puškara u dućani i otimaju se i nadmeću ko će pre dobiti slovo, a i ova ima gotov šablon, pa piše po njemu. To je tako često bilo da je taj šablon i rista puškaru vardao i što kažu, pofatao mu marifetluke, pa je posle i on sam krišom pisao nadgrobna slova i konkurisao Jovi. Ovaj je osjetio da mu se umalio prihod, ali zadugo nije mogao da uhvati otkuda dolazi to. Kad je doznao, on se iselio od riste puškara i mjesto jedne stalne i glavne kancelarije imao je nekoliko filijala po onim mehanama gde seljaci svraćaju. Kupi samo diviti i tuce kartije, pa ostavi u toj i toj mehani. I to mu je onda jedna njegova kancelarija. Tu je dočekivao seljake. I dok mu Jova piše molbu ili žalbu, seljak sedi i s tim zajedno troši piće mehanđiji. Zato je svaki mehanđija rado primao gospodin Jovu advokata. A Jova sedi tako u mehani, pa vreba seljaka kao pauk muvu. Tako je radio neko vreme i troškario se. Boga mi prilično. Ali od neko doba počeše ga ređe tražiti seljaci. U sudu počeše odbijati Jovine pismene radove, jer često nisu mogli da znadu šta hoće da kaže. A rista puškar se tako izveštio u pisanju nadgrobnih slova, da je Jovu malo koji tražio. Prihodi mu se stoga užasno umanjiše i on se najzatužna srca uveri da nema ništa bez državne službe. I on se opet nekako učuška u državnu službu. I jednoga dana se opet obrete među gomilom praktikanata kao stari jug među jugovićima. Samo da se nađem za državnim jaslima. A posle mi je kolaj posao, reče on. I sa ovog dugačkog praktikantskog stola razmišljaše sad u koju struku da traži da pređe i gde bi mogao malo brže napredovati. Kao Herakle na raskrsnici, razmišljaše i ova, hoće li trnovitom stazom dobrodjetelji ili drugom, onom utrovanom i cvećem posutom stazom i na posljedku se reši da udari ovom posljednjom. Nekoliko dana posle toga mogla se čitati izjava u tadašnjem poluzvaničnom organu kojem prelazi u stranku koja je na vladi. Odavno, veli, posmatra rad sviju političkih stranaka i dosad se nije upisao, veli, još ni u jednu stranku niti je potpomagao, jedino s toga što je hteo da ih hladno proštudira i proceni. I sada, posle dužeg posmatranja, ispunjava i po formi ono što je već poodavno u srcu bio i prelazi u stranku koja jedino radi na spas od dečetstva i koja je jedina u stanju da Srbiju dovede, veli, na njen pravi stepen. Spomenuo je posle i sjajnu krunu Dušanovu i Carigrad i junačkoga Miloša Obilića, mučenika cara Lazara i prokletoga Vuka Brankovića, a završio je svoju malo podužu izjavu tim da će i on svojim slabim silama raditi da se ideali Srbinovi što pre koncu privedu i zato poziva svakog slobodoumnog i poštenog Srbina da sleduje njegovom primjeru. Posle ove svoje štampane izjave poslao je i ovaj nekoliko dopisa.
Ovi istina nisu bili štampani, ali njemu je dosta bilo i to kad je među odgovorima uredništva našao nešto i na svoju adresu. Stajalo je: GJM UH. Na poslatom hvala. Javljaj se što češće. Poslato ćemo upotrebiti docnije. Za sada još ne možemo zbog nagomilanog materijala. Bratsko pozdravlje. A njemu je toliko i trebalo. Tek nek se zna da u tom i u tom mestu živi Petar Ivanović Bobčinski. Jedan mu je dopis bio i štampan ceo, a drugi u izvodu. Njegove bože radosti. A tek kad je pročitao u odgovorima uredništva GJMU, što si zaćutao, mrdni malo, javni se zdravljati. Tvoje se stvari ovde rado čitaju. Ti spavaš, brute. A toliko je dosta bilo i ovi. Dvarec se nije dao pominjati, nego sede odmah pa napiše dopis. A gde vam je gospođo Kajo Jova? Pitaju Jovinu ženu druge žene. Eno ga gde sedi, veli gospođa Kaja, pa radi u sobi. Poslao me od kuće da mu ne smetam. Piše, samo sedi pa piše. Piše, piše, bože, pa jednako piše. A kad se zadubi u to prokleto pisanje, on onda zaboravi na jelo i na spavanje i na sve. Ne smem ni da ga oslovim onda. Džaba ti, velim, i tih učenih ljudi. A učinio je sem ovih književnih radova i drugih nekih usluga. Tri puta je svedočio onako kako je to partijski interes i disciplina zahtevala. Glasao je kad je trebalo i redovno je išao u onu kafanu koju je držao čovek od vladajuće partije. Ali ipak nekako, đavo bi ga znao, nije se ovaj dio onako kako se nadao. Ostao je jednako gde je i bio. I on uvide da je iste sreće i sudbine koje i ostali srpski književnici. Neblagodarni, narod ne seća ih se. Nije fajde, veli Jovan. Dok se dete ne zaplače, majka ga se ne seća. A on poradi i sam i preko svojih prijatelja. Digne užasan dundar i viku i to mu Boga mi i pomogne. Bude premešten u poštansku struku. Među slepcima, ćorav kralj. Reče Jovan kad ga zapitaše što je promenio struku. Dobio je i klasu. Postao je poštar 6. klase, pa tu ostao nekih 15 godina. Tako da je već izgubio nadu na avansman. Vlade se menjale, a ko ti sve nije postao i bio načelnik i ministar, a Jova jednako poštar 6. klase. Zapao tu kao diližanac u makiškom blatu, pa nikud odatle. Sve se oko njega diže i pada i opet diže, a on stoji tako nepomično. I nije to sad više ni očajanje, nego neka poštanska rezignacija u kojoj se Jova sad nalazi. Ali ponekad se ipak vajka što je toliko i novaca i vremena i zdravlja upropastio za svoju partiju. Ali vreme leči svaku ranu. I Jova se pomirio sa svojim sudbinom. Postao je filozof i nije više gledao samo na one pred sobom, nego i na one za sobom i to ga je utešilo. Tako on sad bez oduševljenja i bez poleta otaljava svoj posao u pošti. Svakoga bi dana otišao ranije u poštu i čitao ukaze u srpskim novinama, jer se ohladio i razočarao i nije verovao ni jednim novinama više nego samo zvaničnim. Čita tako u kancelariji novine, pa tek uzvikne: ha, o, moj brate, ovaj bome odvali. Ili: hene, ala ovaj me upade sekira u med sa sve držalicu. Ko će sad s njim? Premeštaj po potrebi. Ala će da zgrne dijurnu, pa začuti tek i zamisli se. More, ovo baš onako veli ova kao ono u stikovima. Svi šajkaši odoše lako, lako, samo jedan ostade lagano. Zatim bi išao redovno na kafu u kafanu kod Naste. Tu bi se pošalio malo sa Nastom kafeđikom, koja je bila tako širokih grudi da je trpela najneslanije šale, tim prije što se već na njih navikla, jer ih je već skoro 7 godina jedne iste, čuje iz njegovih usta. Tu bi se do 8 časova do kancelarijskog vremena razgovarao sa društvom. Sedne tako pa se razgovara sa Milom Mutavđijom i Cvetkom divizijarem, to jest pisarem iz divizije. Pretresu tu sve i sva. Govore o Trojecarskom savezu, o veličini i spolinskom napretku Rusije, o državnoj ergeli u Ljubičevo, o kućama od 14 i 16 spratova u Americi ili pretresuje o dodacima konzulskim. Tu se i zavade i na posledku i klade, a prvoga koji najđe pozivaju da im presudi. Govore dalje o starim jegerima,
rodu vojske koji je zamenjen današnjom pešadijom, o bombardiranju Beograda i o reparaciji državnog broda Deligrada, za koji su nam, kako je Jova čitao u nekim novinama, sami Englezi davali 5 lađa i 10 šlepova, ali naši nisu hteli ni da čuju za to. A i Englezima merak na Deligrad zbog žestoke japije njegove, veli Jova, a to im je već nekoliko puta pričao. Pričanje je često prekidao, naročito kad je pred kafanom sedeo, uzvicima. Pošto, rođače drva, ili pošto snašo pilići, ili pošto ti vrapci, kakvi vrapci, ljuti se seljanka, pa ga grdi ne osvrćući se na njega, a mile mu tavđije i Cvetko divizijar, zinu pa ga slušaju, pa će ga tek Cvetko divizijar zapitati, pa šta je dalje bilo gospodin Jovo, a ovaj nastavlja započeto, ili počinje drugo nešto, opet tako važno da im priča. Eto tako je provodio vrijeme i ova prepodne, to jest do 8 časova, a to je kad počinje kancelarijsko vrijeme po svima kraljevsko-srpskim nadleštvima. Posle podne bi čim kašiku iz usta baci, hitao da se sve batrgao, da što pre stigne u kafanu, da poigira malo žandara do 2 časa. Igrao je najčešće i najradije sa nekim švabom Kristijanom, što pravi štirak i sapun za vađenje svakovrsnih fleka iz haljina. Jel tu fabrika? Pita Jovan ulazeći u nastinu kafanu. Ho, ja tošla tavno, ja tošla. Smeje se dobroćudni švaba, pa se zacenio od smeha što ga Jovan nije odmah primetio. Dede, daj nasto, 52 table i 2 karte. Ovaj, te do reći, 52 karte. Kristijan se smeje, pa sav pomodrio na ovaj svakodnevni vic Jovin. Hoćemo li fabriko? Pita ga Jova. A ja, da igramo, ali nema kradi žandarm. Uslovljava Kristijan, jer Jova je užasno voleo da zbuni švabu pa da krade žandare. Ha, Bože, sačuvaj, veli Jova. Šta je bilo? Bilo. A sad ćemo pošteno, veli Jova, pa namigne na nastu. Da ja kradem, zar bi mene trpeo gospodin ministar u službi? Činovnik ne sme da krade švabo. Srpski ne sme, a vaš švabski može biti. A ti juče kradila mnogo, smeje se švaba. Juče je juče. A danas je danas, nego u šta ćemo da igramo, ako ti dobiješ da uzmeš moju kaju. O, za mene dobra moja Kati, ona meni pravi knedle, meni ne treba 2 žene, dosta jedna, ne treba vaša žena. Ali meni treba tvoja švabo, ali švaba se nije ljutio. Po nekim nama nepoznatim zakonima koji u vas i oni vladaju, nekako se jedan drugome vanredno dopao, srodne duše pa se dopunjavale. Švabi je to osobito laskalo što se tako brzo i dobro upoznao sa jednim kraljevsko-srpskim beamterom, da je s njim bio pertu. A i našem Jovi dopalo se sve kod švabe i njegova mala ženica Katika, a još više voleo je da čuje kad švaba stane da govori srpski ili kad se kao malo naljuti pa psuje srpski. A posle pogodan mu je bio još valjda i stoga što ga je mogao do mile volje tovariti pred društvom. Jer Jova je bio šaljivđina, voleo je da zadeva, pa kad se zadeva sa Srbinom, onda biva svako jako. I ovako i onako, čas natovari, čas bude natovaren. Ali kad švabu Kristijana zadeva, onda mu je izvesna pobjeda i trijumf. Švaba ne razume, pa se samo smeje, a društvo još više. A i ovi je to lako išlo, jer je bolje vladao srpskim jezikom nego švaba Kristijan. A naš opet maternji jezik, pun je takvih finesa, da još malo pa nećemo jedan drugome smeti ni Boga nazvati. Tek će mu naš Jova reći, hajde kaži švabo, raskiseliše li ti se opanci? A švaba se muči da izgovori, zašišti kao ono raketla kad se zapali, ali nikako ne može da izgovori, pa izađe nešto 10. E toga smeha onda, i to tako ide iz dana u dan, svaki dan. Takvim komedijama pri kartanju zbuni ga Jova i švabo redovno gubi na džandaru. U šta igramo švabo? Pita ga Jova. Sa jedna kafa, veli švaba. E pa plati švabo kavu, pa uzmi jedne stare karte, pa se uči sa tvojim švabicom, gospoja Katikom, pa kad dobro naučiš, a ti onda dođi, pa se nećeš brukati. A ja blatim, blatim. Plati ja kako, kad hoćeš s vatrom da se igraš, veli ova pa pođi u kancelariju, jer je već 2 časa. O, ja vidila, gospodina Jova kradila i danas i juče, i uvek kradila. Pravi komedije, a ja ne gledala, a on kradila,
priča Švaba smejući se od srca. A Jova se polako na prstima vrati od vrata pa stane iza Kristijana, koji ga ne vidi, pa se tek odjedared previ pred njim. A ko platila moja kafa, a Švabo? Pita ga Jova. Ja platila, veli Švaba. A ko pila kafa? Pita Jova. Ja platila, a ti pila, veli Švaba. Ho, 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 veli Jova. Ama je slatka. Tatlija i kajmaklija. Nije ni čudo kad je mufte, veli Jova pa se gladi po trbuhu. Ho, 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 da Bog poživi petoga džandara. Od pola jedan do dva imao je Jova dosta vremena da se naigra i našali sa Švabom. Sedeo bi uvijek tako da izdaleka vidi šefa kad dolazi i čim ga spazi, a on ostavlja karte, a Švaba bi već razume se platio kafe i po jedno vince. Jova bi otrčao u poštu, seo na svoje mesto i šefa dočekao. Tako je živeo Jova kroz sva 4 godišnja vremena i dočekao Božić leta gospodnja 1891. Glava druga, iz koje će je čitatelj lepo vidjeti kakav je Jova bio kao domaćin. Stegla jaka zima te 1891. godine, baš sasvim onako kako stoji u kalendaru. To je valjda i uzrok bio što su se ljudi naoružali bolje nego drugih godina da je dočekuju i da je odole, jer i sami praktikanti, taj lakomisleni rod, i oni se postarali, pa joj smelo u oči gledaju u svojim dugačkim menčikovima, koji su odmah za prvih jačih mrazeva kupili, a koje će početi otplaćivati tek u ilijskim vrućinama. Prošao već i Sveti Nikola sa slavama i stereotipnim razgovorima na njima i Božić tu kroz koji dan. Sve se užurbalo da ga što bolje dočeka. Ustumarao se svet, a naročito domaćice naše. Idu po pijaci i zaredale po bakalnicama, pa kupuju sve što im za blage dane treba. Sve je to njima ostavljeno, a domaćinova je dužnost bila da nabavi pečenicu i da je uredi. Već na 3-4 dana pred Božić viđaš domaćine kako nose prasad kućama, sretaju se, pozdravljaju i ponosito nosi svaki u ruci svoje slatko breme. Na licu im čitaš ponos, a oko usta koje su već sad puna vode od divnih slika koje im već unapred stvara pomoću mašte njihova oblapornost, vidiš neku kanibalsku proždrljivost. Pitaju jedan drugoga, pošto prase? I jedan drugom odgovara, svaki kaže pošto je kupio, ali svaki slaže, bar za jedan dinar kaže da je manje platio, a odlazići jedan na jednu, a drugi na drugu stranu, osvrću se jedan za drugim i glede jedan drugome prase, kao ono naše gospoje što moraju jedna za drugom da se osvrnu i da jedna drugoj vidi šešir i opšte sve od glave do pete kako joj stoji. Od sviju poslova i kancelarijskih i kućevnih, i naš Jova je najvećima voleo taj posao. Užasno je galamu digao u mali, tako da je cela mala, po čitavu nedelju dana ranije, znala da se Jova poštar sprema da kupi pečenicu. I kupio je. Kupio je doista na 4 dana pred Božić, i to je ovako bilo. Iziđe Jova toga dana na pijacu i stade pred jednoga seljaka. Oklen si, poreska glavo, zapita Jova. Jel ja? Pita seljak i meri ga. Ti, da. Ama zar ja? Ama ti, ja. Ja, vala iz korita. Ama slave ti iz korita, čudi se. E pa onda smo zemljaci. Ja sam ti zemljač iz Sekirišta, baš do tvoga sela. E vjeruj, veli seljak i gleda ga i meri. A Jova produži pitati i ovome onamo. Elena posljedku iziđe i dozna se iz razgovora da su i neki rođaci. E pa rođače, baš mi je milo, velim bolje svome da dam pare nego nekom tuđinu, pa pošto veliš da je to prsence? Ama, veli seljak, pa gleda još jedaret prase. Dede, dede, govori, znam da ti treba porez da platiš. Pa 4 rođače, odgovori seljak, jer groša, pita Jova. Ama kaki groša rođače, dinara, 4 dinara. Ma zar za to prsence? Ama kakvo prasence kad je nazime, trajeći ti do maloga Božića. Slušaj, rođače, da ja tebi dam 2, ha? Seljak ćuti. Ha? Nisi ti mušterija, veli i sprema se da ide. 2,5. Jok, 3,5.
Jovanu su jednako zvonile u ušima rođakove reči da će prase trajati do maloga Božića. Pogleda prase i nemade kud, nego priznade da je zaista tako. Pogađaše se još malo i pogodiše se najzad za 3 dinara. I rođaci se namiriše i raziđoše. U zdravlju da provedeš Božić, rođače, i da ga pojedeš, veli seljak pošto izbroje pare i nađe da je sve tačno. Poželevši i ova seljaku da mu pare budu airli, pođe s prasetom kući. Ponosito je nosio i ova prase kući i zastao navlaš pred Aleksinom bakalnicom, za inat Aleksi bakalinu, s kojim je bio u svađi zbog nekog duga na kredu. Pa zavrano malo praset u rep, a ono zaciči tako silno da je Aleksa bakalin morao pa gledati na ulicu. Tu se srete sa svojim mlađim kolegom Pavlom Postiljaonovićem i pozva ga na prvi dan. E, Pajo, ako nisi gde zvat, da mi budeš gost prvoga dana. Pogledaj samo kako sam prase kupio, a ma će da sve ruska pod zubima kad ga onako pečena smraza donesem. Zato nikako drukše nego da mi dođeš, pa da znaš šta je pečenica. A slobodno čikam svakoga sovjetnika ako njegova pečenica bude ovakva. Pogle priko, a? Pljušti ti voda na usta ko bandistu na rasečan limun. Hehe, uživaj priko. Dakle, gilta. Pa priko, neću ti Boga nazovem ako mi tu ljubav ne učiniš i ne dođeš. Dobro stoji, reče Pavle i rukova se s Jovom. Dakle, da kažem Kaji da je to sigurno. Sigurno, veli Pavle i raziđoše se. Ode svak na svoju stranu. U kući sva 3 dana žurba. Jova je ostavio prase u životu čitavih 3 dana, uživajući u njegovom rovenju i gunjecanju. Tek 4. dana, a to je na badnji dan, Jovan je zaklao i ošurio prase najpre kod svoga šefa, a posle i svoje. Jova je bio čuven kao vežda zakolje, ošuri i uopšte uredi prase, pa zato su se o njega otimali viši činovnici kao gospodin načelnik, predsjednik i šef pošte i telegrafa. Kod ovoga posljednjega je najradije išao i najprijatnije proveo. Kad dođe, a on skine samo kaput, a pripaše mesto kecelje neku staru suknju gospođe Perke, šefovice, pa radi posao, a sve zameće šalu i pravi komediju. Tako da gospođu Perku lepo zabole kukovi od smeha, pa samo viče: dosta, dosta već, ubio te Bog, gospodine Jovo. Pošto se tako odužio kod svojih starih, Jova se vrati svojoj kući i posveti sada svoje sile njoj. Živo se radi u Jovanove kući. Radi i on i žena mu, svako u svome fahu, jer gospoja Kaja nije trpela da se Jova pača u ženske poslove, iako je to Jova voleo i pokušavao da svugde zabode svoj nos. Sad ću te ošuriti. Podvikne mu te gospoja Kaja, pa dohvati lonac vrućom vodom, a Jova beži iz kujne. Nisam ja tvoja šefovica. A Jova se onda baci na posao koji i priliči jednom domaćinu. Na badnji dan uveče ispekao je na ražnju prase i obesio ga posle da stoji preko noći na brazu. Kao iskusan i predostražan domaćin, on se ujedno postarao za sve. Već pre toga zaplašio je komšijskog mačora s kojim se Jova užasno mrzeo. E, prosto mi se nemili život zbog njega. Tužio bi se češće Jova u kafani među društvom. Bio je to neki užasno drzak, bezobrazan i ješan mačor koji se i nezvan uvlačio u tuđe kujne i krao jela. I Jovo je često posećivao i plenio ga, zato ga je Jova i prozvao Jevđovićem i Kartušem. Jova je malo čitao, ali je najradije čitao Temeovu kriminalnu biblioteku. Podavno se datira njihovo neprijateljstvo, još od lanjskog proleća kad mu je mačor drsko i vešto zdipio čitav jagnjeći bud. Od to doba je još nekoliko puta dolazio i krao Jovu, ili mu pridizao stvari od manje vrednosti, tako da mu je Jova sve oprostio, ali onaj but nikako. Upravo Jova bi mu možda i smrsio konce, ali nikako mu nije mogao da uhvati odakle je, iz čije je, to jest kuće, jer tu u blizini je sedao i gospodin garnizonar. Pa je Jova kao stari vojnik imao rešpekta, pa ne bi bio rad da se mrazi s tom kućom. Zato i večeras nije hteo da pribegne oružju, a mogao ga je prosto puškom ubiti, jer Jova je dobro gađao, nego se baci za njim cepanicom. Pričekao je još jedno pola časa ako bi se mačor još koji put javio, jer toj poganoj sekti ne može se verovati, govorio je Jova. I zaista, mačor se još 3 puta javio krećući se polako obešenoj pečenici, koju teško da bi mogao dohvatiti.
I ova ga sva tri puta užasnom larmom dočeka i baci se za njim motkom, koja ga malo dohvati, tako da mu neće skoro pasti na pamet da dođe Jovi. Sad je Jova bio bez brige za pečenicu. I kad se uverio da je sve kao dobar i predostražan domaćin uradio, vratio se bacivši još jedan pogled na svoju pečenicu, koja je na bezbednom mestu stajala. E, moj mačore, moj zli komšio, ja bi mufte, reče u sebi Jova. Nema mufta vluka, ni gudi ni gudala vadi. Tu će čiča Jova omastiti brke, veli Jova gladeći brke i ulazeći u kujnu. Tu je još neko vreme pomagao domaćici, nadeveo sarme s njom zajedno i zametao šale koje gospođa Kaja nije ni slušala, a posle posvršavanih poslova legao je i dugo u krevetu razmišljao kako je to slavno biti Srbin. A vide li Kaja onu životinju kako se navadila na našu pečenicu? Hoće krkanluka? Koju? Zapita Kaja koja je umorna od rada celoga dana, već gotova zaspala bila. Pa onoga mačora, ama sam mu podviknuo s jednu cepanicu, a on kinuo preko zida. Neće mu skoro pasti na pamet da mi pravi fizitu. Ne znam samo čije, a ja bi lako s njim. Da li nisi ti otkud doznala? Ajde, čuti tu i spavaj. Obrisnu se Kaja i Jova učuda. Glava treća. Ona je upravo najinteresantnija i najglavniji deo cele pripovetke. Tako glavan da su one ranije dve glave upravo izlišne, jer tek od ove treće glave i počinje prava pripovetka. Osvanu i davno željeni blagdan roždestva Hristova. Prošlo je jutrenje i služba i pobožan svet izlazi iz crkve. Škripi sneg ispod nogu pobožnih i gladnih hrišćana koji hitaju iz crkve, gde su se postarali za svoju dušu, da se sad kod kući isto tako i za svoje grešno telo postaraju. Među njima je bio i domaćin Jova sa svojim polaženikom. Među stotinama si ga mogao poznati gde se zdravi i mirboža sa ostalima i hvali svoju pečenicu i kladi se da tako jeftine i dobre pečenice niko u varoši nema, jer on sam je kupio, sam je šurio, sam pekao i na mraz obesio i ne bi je veli danas ostavio pa da ga kod Krsmanovića pozovu na ručak. Usput svratiše u furundžinicu čiča Siljana i Jovan uze česnicu i još neko testo i polažaniku utrapi tepsiju s pečenim ćuranom. I tako se krenu doma. Jova sa testom, a gospodin Paja sa ćuranom. To je taj isti ćuran o kome se vredna domaćica posljednjih dana više starala nego o svom zakonitom mužu. Kljukala ga je sve orasima po naredbi Jovanovi. Počela je sa jednim orahom, pa je doterala do 30. Posle mu svaki dan umanjavala obrok, dok nije posljednjeg dana spao na jedan orah. Na banji dan je isti slatki pokojnik samo jedan orah dobio. A odmah istoga dana ga je zadesio i suđeni čas. Šta je dalje s njim bilo, doznaće čitatelj ako bude dobar i strpljiv, pa pročita do kraja ovu priču. S ponosom je prolazio naš Jova pored komšija, koji kako se njemu činjaše, pucah od zavisti jer su već juče znali da ima pečenicu, a sada videli i ćurana. I to kakvog ćurana. Ne znaš šta je veće, ćuran ili prase, a kad vam kažem da je prase bilo od 7,5 oka, bez džigerice i droba, od kog će Jova sad svojom rukom dobru jednu kavurmu napraviti. Onda računajte kakav je bio i taj ćuran. Kod kuće ih dočeka vredna domaćica, koja se sva zajapurila kraj vatre, a on joj se pokloniše. Jova, kako ga je Bog dao šaljeva, pokloni se ženi i reče, imam čas predstaviti vam mog kolegu ćurana. Na koje se kolega pokloni i utrapi domaćici tepsiju, a ova mu odpozdravi. Pokloni se i rukova se s njim tako smerno i stidljivo, upravo mlitavo, kako to samo naše domaćice umeju. Pruži svu ruku i Pavle osjeti otprilike onako kako kad bi mu neko jednu spljoštenu papuču utrapio u šake. Domaćica se uvek umela ponašati onako kako časnoj ženi priliči. Pred mužem se uvek držala u pristojnoj daljini od svakoga, pa čak i od takvog poznanika kakav beše gospodin Pavle. A bila je prilična. Držala se još dobro, iako se podmakla malo od proleća života svoga. Ali što je bilo nekad lepo, ostaje ipak lepo, kao što su, što rekao neko, klasične građevine i u razvalinama lepe. Tako i Jovina gospoja Kaja još dosta draži zadržala i spasla od sve razarajućeg zuba vremena.
a naročito su je dražesnom činile i lepo je stajala ona tri mladeža, i to dva na desnom obrazu i jedan na levoj strani, ili obratno, sad ću vas slagati, jer baš ne znam kako behu raspoređeni, pošto se to menjalo prilikom svake toalete, pa vam to precizno ne bih mogao kazati ni sam gospodin Pavle, koji je začudo voleo ženske s mladežima. Pa šta nam donosite? Zapita domaćica polažanika. Zime, gospoja Kajo, veli polažanik. Vidla sam, veli ona, hladne vam ruke. Hladne ruke, ama vrela ljubav, ugrabi polažanik dok se domaćin ustumarao tražeći papuče. Čuće se, dodade domaćica, onako polako, nameštajući duge šiške i perlama optočenu belu šamicu oko glave, dok je i ova ispod kreveta tražio papuče. Sedte, gospodin Pajo, što stojite, reče glasno domaćica. Hajde, ženo, posluži rakijom pa da se to ruča, da ne dangubimo, veli ova koji se već izvukao ispod kreveta s papučama i navukao ih. Jer danas naravno da nije mislio niko da iz kuće izlaziti kao dobar hrišćanin. Polaženik sede i stade praviti cigaru. Ama ostav se toga, priko, sad će ručak tek što nije. Ama priko, što će biti uživancije i krkancije, što ćemo da se proveselimo za priču. Prasetinu stegao žestog mraz, ćuran masan, a vino ko grom, priča je ova zadovoljan. Sto je već bio postavljen i jelo se donosilo na sto i oni posedaše. Stoj, viknu je ova, ne tako nego ovako, sedi ti priko ovde, ti Kajo tu, a ja ću ovde. Zgodnije mi je odatle da ustajem kad zatreba da pucam. Jova je bio doista uvek lojalan i poslušan građanin. I sam ne bi prekršio pred Božić izdatu naredbu da se ne sme pucati. Ali je on i to znao da će tu naredbu svak pa i sam naredbodavac slabo zarezivati. Čekao je samo da čuje makar jedan pucanj u komšiluku, pa da se odmah i on pridruži tom junačkom doržestvovanju, da i on ispali. I doista, ne potraje dugo pa se čuo dan, dan iz komšiluka. Odmah zatim se osuji iz druge, treće, četvrte avlije, pa iz avlije samog gospodina Save, pisara načelstva. E, dobro je, reče Jova. Ženo, čorbu na sto, a eto mene sad. Zatim skide pištole sa čiviluka i ogrnu ženinu bundu. Jovan je uvek voleo da se raskomati onako u prsluku kad ruča i iziđe napolje pred kuću. Levom rukom napravi pola ferta, a desnom s pištoljem diže uvis i ispali. Izgledao je u tom trenutku kao kakva statua, kakav spomenik junaka nekog, onako od tuča saliven. Jovan okide. Ja strašno li je zapraštio stari kremenjak, jedina zaostavština od dede po materi. Pali komšija, viknu zadovoljno Jovan onome u drugu avliju svom komšiji, s kojim se slabo i poznavao. Srećan Božić i dobar apetit želim, dodade Jova. Hvala, također i vama, čuo se iz komšiluka. Izvolite da ručamo. A, hvala, postarali smo se i mi, odgovara Jovan i vrati se u sobu. Dok je Jova napolju pozdravljao Božić, oni su unutra po Božićnoj pesmi manifestovali mir među ljudima i blagovoljenije. More, ti se ne šališ, veli mu Paja. Zove me ovaj moj komšija na ručak, veli Jova zadovoljno čisteći kremenjak. E, moj komšija, mislim se ja, da ti znaš kakav je delikates moja pečenica. Ne bi me zvao, nego bi i sam došao da ga čalabrcneš malo. Ama ti baš pališ, priko. Nema tu, nego gde pogledam tu pogodim, veli ova puneći pištolj. Zatim ga ostavi visoko da ga žena ne bi dohvatila, jer takvim stvarima samo ljudi mogu rukovati. Stari sam ti ja, Eškija, priko. Kad sam služio u vojsci, onda behu još jegeri sa zelenim ispuškama. A, priko, da si me nešto onda vidio. A ja tek samo iskrivim moju jegersku kapu, pa kroz abadžijsku čaršiju u Beogradu, a tesak mi na dugačkom lagiranom kaišu. Žestoka posla, priko. Samo ne smijem od žene da priđem, moja đavolstva, jer eno već se ljuti, a te kad prođem, čujem iz avlije kako neko peva. Jovane, prvo gledanje. He, šalim se, ženo, šalim, ne boj se. A, već ja. Vojnik, ja kako? A stare penzionerke samo pritiskaju zulufe kad prođem,
A ja, kaj iz kutije? More priko, bio sam ti vojnik, junak, priko, seratlija. Mogao sam i tambur mađor da postanem, samo da sam za tri prsta viši bio. A u krvi mi je to bilo. Moji su stari iz Arnautluka, a ded mi je 15 godina vojevao s knez Miloša u Miloševoj buni. Hajd, ne pričaj tu, prekide ga domaćica, nego sedi već jednom. Slušala sam je već 100 puta te tvoje istorije. More, ne znaš ti ni 100 tu čest, iako si slušala, da ima ko da sedne pa da beleži, a ja da se majem pod starost. Nema priko smisla, nastavlja Jova tomarajući i tražeći nešto po sobi. Gospodin Čeda, naš ministar, piše tako neke istorije. More ja da mu sednem pa ispričam, pa da sliše moje razne žitije i čudestvija, pa da iziđe knjiga za 3 delovodna protokola ili amanetnika u Beogradskoj centralnoj pošti. Ajde, sedaj već jednom, osjeća se na njega domaćica. Evo, evo, tako, reče i ova i sede. Otpoče ručak. Ja neću opisivati šta je sve bilo, koje god bio položajnik, taj će znati sve to. S početka se više radilo nego govorilo. Jelo se. Domaćica ustade da tranžira pečenicu. Jova ne da nipošto, hoće on. Diže se užasna vika. Jova veli da je to domaćinov posao, a Kaja opet njemu da on neće to znati, da je njegov alat pero, a ne veliki kunjski nož. Jova se hvali da je on majstor u tome. 25 godina tranžira on svakoga Božića. Izneseše pečenicu na sto. Rumena, lepa pečenica. Kora je malo ispucala. Domaćin stade sada. Razdragan pogledom na pečenicu, hvaliti i jelo i domaćicu. Tom je prilikom ispričao kako se u svoju domaćicu upravo zaljubio pre no što je uzeo. A uzeo je bez para, a i sam nije tada imao više od 60 para u bakru u džepu, kada je isprosio tu lepu sadašnju domaćicu Kaju. I boga mi ti kažem, priko, da se ne kajem, reče i ova. Ama vidi, vidi, priko, kakvo je samo ovo rebarce. Na, uzmi ga, evo i ovo. Pa evo ti, priko, i ovo, uvo. Na, priko, i ovaj bubreg. Na, evo ti, priko, da ti osečem i ovo drugo uvo. I sve to potrpaše pred priku u tanjir. Natrpaše toliko da se prika jedva video iza nagomilane zaire. I šefova je pečenica dobra. Ama nije ni šegra ovoj moje. Krivo šefu pa veli. Ej, Jovane, rđavo ću te konduitisati što nisi ti došao da mi kupiš i izabereš pečenicu kad si majstor u tome. To verujem, veli Kaja, ali da koju dobru rekne za tebe, to neće. More, šali se, šali čovek. Dobar čovek, voli me što sam šalđija. Hej, Jovane, Jovane, tek će mi reći šef, mnogo znaš, mnogo ćeš i patiti. Ama i patio sam i patim jednako, gospodin šefe, veli mu ja. Pa sam si kriv, veli on, tebi što na umu to i na drumu, a svet Boga mi neće to da trpi. E to mu je, veli mu ja, što mu sad znam kad se nikud iz ove kože, narav mi je, velim takav. Ama okani se, gospodina, šta si mu uzeo sad tu vazdan pričati o sebi? Valjda je on došao samo tebe da sluša, prekide ga gospoja Kaja, koja je imala mnogo zanimljiviji razgovor sa gospodinom Pajom, jer je opazila da je Jovi već otišla mašlija na rame, a to je bio pouzdan znak da njen Jova sada ništa nit vidi, nit čuje. Izvolite vina, gospodin Pajo. I domaćica zvrcnu blago po nosu gospodin Paju i dosu mu u čašu, a ta je valjda bila već 15. Paja uze čašu i kucnu se sa domaćicom i domaćinom i svi ispiše. Ženo, viknu ozbiljno Jovan, da se gospoja Kaja trže, pa izvrnu čašu i stade je razgledati prema prozoru. A kakva si mi ti, žalosna domaćica, a što ti nisi ove čaše oprala? Kako nisam oprala sam ih, brani se gospoja Kaja. Nisi kad ti kažem, dreknu Jova, eto su od zejtina, gledaj, i ne poznaje se da je bilo vina u njima, gledaj. He, tebi je sve do šale. Hehehe, smeje se Jova zadovoljno. Šalim se, ženo, šalim. Udarilo bogme vince u lice, pa Jova neće da stane, nego tera dalje, iako je ženi dosadno. Jova priča svoje podvige u kasarni i van nje, dok je još jegerom bio. A domaćica pravi kuglice od hleba, pa tek ponekad baci i lupi gospodin Paju. A on samo šilji brk i sluša bajagi pažljivo domaćina i osmekuje se jednako.
A i ova pada sve više u vatru. Naliva i sebi i polaženiku, ispija i svoju i polaženikovu čašu. Hrabri ga osmeh polaženikov, pa priča dalje. Ja sam ti priko, taj, nastavlja i ova. Za dobro sam dobar, ko ovaj zalogaj, reče i pokaza praseću glavu. Da me oližeš priko, ama, ako je za inat, za zlo, ehe, i tu sam ti čido, priko. E, ne dam, priko, ja, pa to ti je. Ja sam ti od arnautske sorte. Moj ded je 15. Ama, ostavi se, jovo. Ja sam poreska glava, bre, vojnik, bre, od jegerskog roda i oružja. Pa kad u nedelju začešljam kosu, pa umočim češalju u šećernu vodu, pa poteram zulufe preko kačkete, a kačketa nakrivo. Pa šta misliš ti, kakve gospoje i ministarske i pukovničke ćerke, generala onda još ne beše, pa sve treplju za mnom, kakve gospoje. Šta je ova gospoja Katika, Kristijanova žena? Ti ne znaš to, priko, ne ide ti u glavu, nisi bio vojnik. O, molim, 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 priko, brani se polaženik. Svaki je Srbin vojnik. Ja sam vojnik, razume se u nekom vidu. Ja sam u administratovom osoblju. Istina, to je neboračka jedinica, ama svejedno, ne možemo svi ni vojnici biti. A posle državi baš i treba i pismenih ljudi u ratu. Nije ovo sad Karađorđevo i Miloševo vreme. More, kakva administracija? Borac jesi li? Pitam te ja. Ko ja što sam? I krv prolivo i rane dobio u bombardiranju. More, u glavu sam ranjen. U glavu, priko. Evo da vidiš, evo gledaj, reče i ovaj i utrapi mu glavu u šake. Verujem, veli Gosan Paja. Jok, jok, uveri se na licu mesta, veli ova. Ama verujem, de. Ama, jok, neću ja da mi posle te ovo, te ono kažeš. Šta će prika? Stade tražiti tu ranu na glavi, ali je nikako ne nađe. Nema, priko. Ama tu je, tu je. Jesi li čorav? Dere se i ova. Nema je nikako, veli Paja. Možda je zarasla, izvinjava ga položenik. He, može i to da bude, veli ova. Šta veliš? Kad raku može nova noga da izraste, što ko meni da ne može rana da zaraste. Ha, bolan kolika je bila. Video se mozak, a sad se ne vidi. Za Boga je ovo, moli ga domaćica. Ti kako si počeo, još ćeš nam i gosta oterati. Kajo, levo krug, marš! Prodera se i ova. Sto si puta već to pričao kako si jeger bio i sve te to. Ostav se bogati, da zabavljamo gospod Paju. Kajo, viknu i ova, pa lupi besno nogom i zaškripi zubima i opsova nešto arnautski, a to je svega i znao. I hteo je besno pogledati, ali mu oči odoše na salatu od celera. Zar ti meni to, tvome i ovi? Vidiš li more onaj pištolj? Sad ću ti ga skresati u čelo. Ti mene znaš. Kad me na ovom stepenu vidiš, mani me, ja sam zver u piću. I zver se zaljulja i umalo ne pade sa stolice. Nastade strašna galama. Domaćin se derao i galamio za šestoricu. Digla se u tom inače mirnom domu veća galama nego da si poterao čitavo tuce žena u aps. Jovan je imao neku čudnu naravu u piću. Dođe mu tako u tom stanju pa hoće šlifovanu čašu da grize i jede, a žena mu ne da to nikako. Kaj, oviče i ova pa sve krešti, ako si mi vjerna i ako me voliš, daj mi čašu. A ona mu otima i ciči, jovo, ako me voliš, ne lupaj fine čaše, to je prezent od kuma. A od kuma, veliš, znam ja i tebe i toga tvoga kuma. Dere se i ova pa vrti glavom. Tako je često bilo, pa tako i sad. Morate se naposletku i polaženik umešati, da se domaćin ostavi šlifovane čaše. Jova popusti, ali sada stade onako sedeći, lupati nogom o patos i terati domaćicu da odmah ide i da dovede latu ciganina sa sviračima. Ama priko, batali to, umiruje ga polažanik. He pa dobro, ajde da ostavimo to. Priko, ajde da pevamo. Kad nećeš cigane, pevaj ti sam. Ti si pevač, znam te, dobro da si pevač. Badava se prika izvinjavao da on nikada ne peva. Sve to nije pomoglo. On mora da zapevati. Čekaj, ranžira je ova. Idem ja napolje da ispalim jedan tufek. Srbi smo, a ja sam ti priko stari ješkija. Jeger priko. Eh, kad nakrivim onu nesrećnu,
pod naredničku jegersku u moju kačketu, pa sve pomeram cementu činovničkim ženama i abadžijskim ćerkama u Beogradu. A ti odpočni, roždestvo, a eto i mene odmah da ti pomognem. Silno lipuče stari kremenjak, kao ono nekad krnjo i zelenko na žabljaku. Gospođa Kaja se trži i zapuši uši, a polažanik raščešlja brkove i otpoče roždestvo, uz pripomoć domaćice, a posle i domaćina Jove. E sad, priko, ajdi jedno mnoga ja ljeta, da mi pomažeš, a ja ću započeti. Zapevaše, najpre domaćin, za njim domaćica da spase pevanje, a za njom polaženik da izvede pevače na pravi put. Ali baš time upropastiše pesmu. Tu se izmešaše i svako deraše na svoju stranu, tako disharmonično kako samo može biti kad se to naše mnoga je ljeta peva. Ponavljali su jednako da bi bar jednom lepo završili, ali sve badava. Bilo je sve gore i gore. Umorni, popadaju svi na stolice, kucnuši se čašama. Taman sedoše, a domaćinu pade na pamet da još nije bilo zdravice, a red je nazdraviti polaženiku. Ustade ponovo, diže čašu i nakašlja se malo. Čujmo, reče polaženik. Čujmo, prihvati gospoja Kaja. A domaćin ustade i otpoče zdravicu. Spočetka je išlo i koje kako. Razumelo se bar šta hoće da kaže. Ćef mi je priko, rekao je Jova, što baš tebi nazdravljam. Ti, vojnik, ja, vojnik, stari jeger, pa se to slaže kao stihovi u pesmi. I liči priko da ja tebi nazdravljam kako drugu, vojniku i vrsnom poštaru, koji si ti poštansku struku na jedan, reći visok stepen uzdigao u otečenstvu našem. Da se sada poštari mogu smatrati među prve sinove ove zemlje, a to što si ti moj prijatelj, to je jedna radost moja velika, priko. A polaženik se samo klanja i veli da će on i u buduće takav ostati i truditi se da još više opravda taj lep glas o sebi i da još više dokaza o prijateljstvu svom prema Jovinoj kući. Zatim je Jova još dugo govorio, ali niti je on znao šta govori, niti ga je polaženik slušao. Gospodin Paje i gospoja Kaja ugrabiše priliku dok je Jova govorio. Zavaraše mu ukočene oči i popiše najzad takozvani Bruderschaft, a domaći ne vidi ni bele mačke, nego svršava svoju podužu zdravicu s rečma. U to ime dižem ovu čašu i velim ti i kličem, zdrav si priko, kiljadili mi si takvi prijatelji. Da Bog da, odgovaraju Paja i Kaja, kupaju se i sedaju. Kajo, ispeci nam po jednu kafu, tatli kafu, Kajo, dere se domaćin i vraća je, donesi liru, pesmaricu onu. Kad mu doneseša liru, na kojoj nije bilo prva tri lista, domaćin uze da peva prvu pesmu koja je bila na prvom očuvanom listu. I ispevao je tako sam nekih sedam strana svakovrsnih pesama, sve na jedan glas. I sad, ili je to bila moć pesme ili posljedica deranja, tek se i ova posle pevanja razvedri malo pomalo. Ali sad opet polaženik padaše sve većma u sevdaluk. Sad on stade domaćina terati da piju. Pobrati me, reče polažanik, pobrati me, nemaš bre boljeg prijatelja od mene. A znaš li bre, životinjo, da sam zvad danas kod gospodina načelnika, pa nisam hteo da idem. Izvinio sam se lepo. Upravo sam odbio, imam prečega da idem tamo. I jeste, vala, i ja bi ti isto učinio. Pa i mi mislimo, gospon Pajo, reče domaćice i primače se bliže gostu. A, sasvim, veli polažanik. E, fala, priko, fala, veli zadovoljno domaćin. Kajo, pipirevko moja, odi bliže, odi do mene. Tu, vidiš, do mene sedi. Sedi, dušo, do mene. Ej, da mi srce ne vene. Peva domaćin i zagrlio svoju Penelopu. Dede je ovde, ovde poljubi tvoga Đidu, tvoga Jovana. Eh, da mi je sad ona moja podnarednička jegerska persona, ne bi te ni molio. Ne bi ti ni došla na red, dede. Kajo, tvoga jegera u obraz. Gospoja Kaja se najprije i kao naljuti i napraći usta tako jako da je sva tri mladeža čisto odoše na jednu stranu. Ali na posljedku, kad Jova reče da je to sve samo šala, učini mu po volji i poljubi ga gledajući u priku. E, ded mi sad otpeva jednu, al onako što god. Da viš priko kako peva, ti valjda nisi to ni znao, ume ona žestoko da peva.
Otpevaj mi baš onu, znaš, zbog koje sam te i zavolao. Posle malog ustezanja i odbijanja domaćica prisade i otpoče. Na te mislim kada zora sviće. A sve gleda preda se i jednako čisti rukom mrvice na stolu i skuplja ih na gomilicu. Sama kada je došla na onaj stih, jer bez tebe šta je život moj? Tu je na priku pao jedan bolno umilni pogled, koji se nešto malo usput iza Jovu zakačio. E tako te oću, veli Jova razdragan, pa je zagrli. Eto vidiš priko, tako se mi volimo. A ima Boga mi i zašto da me voli, jer ja, Boga mi, nisam ko drugi muževi. Čuti, čuti, napada ga gospa Kaja. Znam te, svi ste vi muški jednaki, ja, gospod Pajo, jel tako? I lupi ga krišom po ruci. A ti ovo, osobito, ispod mire tri đavola vire. Ko te ne zna, joj. Nije, Boga mi, ja sam jedan miran čovek. Šta je bilo, bilo, dok sam bio jeger, ali sad, sad sve čestno i pošteno, brani se Jova, a milo mu što ga Kaja sumnjiči. I sad opet poče da priča kako su se on i ista Kaja upoznali, zavoleli i uzeli. Čim se vide smo, zavole smo se. Ja odmah rekom, il nju il nijednu, a ona, jel jo ovo, a jeli crnu zemlju, toliko mu beše. Sakaš li me, Petko? Sakam te, Petkano. Ni on ni ona nisu imali ništa. On veli, imao u džepu samo 6 para krajcara kad je isprosio, ali se veli sad neka je. I 2 meseca posle venčanja čitalo se u novinama, javljamo prijateljima i poznanicima da smo se venčali sa Kajom na, i po tome je sad ona moja venčana i zakonita žena. Od to doba jednako lepo žive. Bilo je istina u njihovom inače vedrom životu i mutnih i oblačnih dana. Poneki put je pala susnežica na njihov ljubavni žar, ali je to sve stari žar najzad otopio. Jedared ga je i ostavila bila i odbegla nekoj svoje tetki za koju je tad prvi put i čuo Jova, da je uopšte ima na svetu. Ostavila ga je kriveći ga da je Tirjanin i Lola, a on opet njoj prebacivao za nekog pešadijskog narednika, pisara iz divizije, nekog malog vickastog štiglica sa grdnim šiškama ispod francuske kačkete, sa lakovanim kaišem i užasno šiljastim cipelama koje su se jedva videli ispod pantalona nazvanih Trumbentenhosen. Bio je to jedan od onih kancelarijskih pacova koji su imali lep rukopis i strasno voljeli da špartaju razne rubrike. Bio je pešadijski narednik, a da se zvao Lepi Mika, držim da je izlišno bilo i spominjati. Nekoliko nedelja posle bekstva Kajina, narednika Miku zadesi nesreća. Nađu kod njega neke malo krupnije neispravnosti, tako da ga ni njegov lep rukopis nije mogao spasti. I on ode u jedno novo društvo. I tu je bio pisar, ali je sad beležio koliko je četki, peskanica, frula i solira prodato subotom u korist države i osuđenika kaznenog zavoda. U tom se i Jova odmekšao i našao da je današnji svet tako pakostan da bi, što rekli, i 2 oka u glavi zavadio. Seti se Kaje i svih udobnosti bračnog života, a uteši se i time što je, ako ćemo pravo, i on bio Lola. Nad Lole Lola. Pa dao ženi povoda da poklizne malo. Hoću, reče Jovan, da izvadim dijamant iz blata. I jednoga dana mogao se u zvaničnim novinama čitati ovakav oglas. Moja žena Katarina, nazvana Kaja, ostavila me je pre nekog vremena slušajući sovjete naših zajedničkih neprijatelja. Zavidljivica koje kakvih kojima je cijel bila da pomuti našu bračnu sreću i familijaran život. Ovim je sada pozivam rečenu moju suprugu Katarinu, to jest Kaju, da mi se u roku od danas za 15 dana vrati svome zakonitom suprugu, da i dalje prakticiramo bračni život i supružanske dužnosti. A u slučaju da mi se u rečenom roku ne vrati, po istoku toga roka bit ću prinuđen povesti protiv nje bračnu parnicu. I onda doviđenja, gospoja Kajo, fantazijo nazvana, u konzistoriji, a pitaćemo se onda i za narednika, lepoga Miku nazvanoga, a također i za tu tvoju tetku, koja da mi se kaže od čega ona živi. Potpisan, Jovan Maksić, ukazni poštar. I nekako đavo bi ga znao kako, ali kod toga sveta sve može da bude. Jednoga dana, kud i kamo pre postavljenog roka, eto mu nje. Došla je predveče u nemačkim haljinama.
Posahata se onako u šeširu razgovarala s Jovom, a zatim su ispod ruke u ljubaznom razgovoru otišli u kafanu na večeru za Ina dušmanima. Posle su lepo živeli, nikad svađe. A šta, reče mu jedan, a ti se pomiri sa tvojom domaćicom. A što, zapita Jova, pa jako sam, što kažu, izvadio sam dijamant iz blata. Jova je zadovoljan bio s njom i uvek je hvalio, pa tako i danas na Božić, puna mu usta njene hvale, pa nastavlja. Dobra kućanica, to ti priko više vredi nego ova puna soba dukata. Žena ti je, što kažu, stup kuće. Badava što čovek kolima donosi u kuću, kad to rđava domaćica može s jedan naprstak da raznese. A moja Kaja ume da šporuje, majstor je u tome. Lane sam ti, pobratime, našao 6 Napoleona u spamljači. Pomisli samo, a mi sve u bankama kontiramo. A otkuda to, pitam je ja. Pa je skucala paru po paru, veli mi ona, groš po groš, da ti ne primijetiš. Pa kako, pitam je ja. Eto tako, veli ona, dok ti spavaš, a ja ti čistim pantalone, pa onda izvadim poneki groš. Aj, Luka. Hoću, veli ona, da se podnovim. Ako, ako, velim ja, i Bog je najpre sebi bradu ostavio. Kad se tako nakupilo malo poviše, veli mi Kaja, a ja promenim u Napoleon. Zrno po zrno, 100 pogača, groš po groš, eto Napoleon. Tako jedan, tako drugi, dok se nije nakupilo do 6 Napoleona. A ja reko, e, ovo je Kajo za čičinu bradu. Te ti ja to lepo uzmem. Tu je ova zadovoljna pogladi i skupi bradu u desnu šaku, pa onako obešenjački zatrese glavom i nastavi. Pa ti ja priko kupim za te pare sebi jedan zimski kaput, pa kad ga donesu kući, a ja poljubim Kaju, pa joj kažem, evo tebi, a evo meni. More zverka sam ti, pobratime, pa me nema. Eno ga vidiš tamo onaj, nosim ga već 5 godina i još će 5 da me nosi. Brinski štof, sve sama čista vuna. Iščupaj priko malo vune pa zapali, da vidiš da nema varancije. E pa taku mi ženu daj priko. Ona sve to zašporevala, paru po paru, pa odene svoga sokola. Ona mi skuva, namesti, opere, ušije, upegla. En onaj drugi kaput već teo da bacim. Iskrzali se rukavi, a ona ne da, nego nastavila rukave s omotom, pa sad ko i da je nov. Izgledam u njemu ko Talijan kamenorezac. Čarape mi oplete i podštrikava. Da vidiš samo, ovako što samo ovaj džida nosi. I tu sad je ova pokaza čarape, što je u ostalom bilo i izlišno, jer je i prika imao bar pola tuceta takvih istih sa ranflama, onako žutim i plavim perlama i šaranim. Ali nisu lepše od mojih, reče Paja i ne osvrćući se na uznemirenost gospoja Kaje. I sad opet njemu naspelo da se pohvali svojim čarapama. A vidiš li priko ovo? Nije kome je rečeno, već kome je suđeno, isto koji i tvoje. Ne znam baš pouzdano je li ovi sve jasno bilo, ali tek nekako posle ovoga razgovora postade nešto ozbiljniji. Poče se kao kroz maglu prisjećati svega onoga što se desilo u ručku. Mnoge slike mu iziđuše pred oči. I njemu dođe nešto teško, pada mu neki teret na dušu. Obuze ga kao neka melanholija, koja je tako često, nekako uvek, uporedno s vinom, obuzima svakog smrtnog. I ova se sada dade u tugovanje i začuta. Gleda po stolu i vidi izobilje na njemu, ali se seti da se kaže da nije svaki dan Božić i da ima mnogo mučnih dana preko godine. I kako je kod drugih, koji nisu ništa bolji od njega, kod njih svakoga dana kao kod njega na Božić. Dalo mu se, nažao, radi mnogo čega, i ovoga danas i svega onoga što ga je u životu zadesilo. Kad pomisli šta je, a šta je sve mogao biti, da je svršio škole, pa kako mu je knjiga išla u glavu, kud bi njegov kraj danas bio? Seti se dopisa koje je nekada pisao i onih laskavih odgovora uredništva i prosto osjeti da je vredeo nešto. Možda bi bio i čuven spisatelj, pa da je ovi na pamet danas na Božić, sedeo bi tako, pa bi samo pisao knjige, prodavao bi ih i tekao pare. Obogatio bi se, lepo bi živeo i kakve bi tek tada prijatelje imao. I Jova udari u tugovanku kako nema prijatelja na ovom svetu. Ništa od mene, priko,
otpoče i ovaj i prekide vrlo zanimljiv razgovor između Kaje i Paje. Sad ja vidim, nemaš danas iskrena prijatelja da s njim družeski proživiš. Nemaš ni jednoga, pa to ti je. I ju, začudi se Kaja. E, Priko, nemoj tako, veli Paja. Vređaš me, Boga mi ti kažem. A da šta sam ti ja? Eh, mahnu Jova rukom. No, to je baš lepo od tebe. A da, šta sam ti ja? Protestuje Kaja malo kao bolno. Vidim ja. Vidi Jova i kroz dasku. Jest, prihvata Paja. A šta smo ti mi oboje, gospoja Kaja i ja? More da ti natočim od srca kašiku krvi, ako ti je samo pomaženo. More, kakva krv, veli Jova. Druga je muka ovde. Mala plata, a skupoća velika. A pošten čovjek ne može da avanzuje. Kreditora kao kose na glavi, a u mene para ko na žabi dlaka. Da uzajmiš i ne vredi, jer što ove lole kreditorske služi pamćenje, to je jedno čudo. Najlepše mi godine priko propale plaćući te proklete mjenice. More, a zar je opet kod mene i kod drugoga cveće? Teši ga Paja. Ne znam već više, Boga mi ti kažem, nastavlja Jova. Nikojim sokakom da udarim. Dođe mi priko pa da se luft balonom šetam po varoši, a da je bar neka velika suma. Što ne pijete, gospod Paja? Reče gospoja Kaja, pa mu nasu čašu i naže se na položanika. U moje zdravlje još niste pili, gospod Pajo, da se kucamo. A gospodin Paji dođe nešto milo, kao mačku kad legne ispod vrućeg šparherta, pa se brzo maši čaši i kuca sa domaćicom, a veli domaćinu, more priko, ti samo na krivi kapu pa uživaj. Kola i rabota za to. Pa ako mi jedan drugom nećemo da pomognemo, a da ko će? Eh, za to Moša Calderon ne da ni prebijene pare, veli Jova. E, baš mi je krivo, priko što ne mogu sam da ti dokažem. Prangio jedna, koliko sam ti prijatelj. A da imam, ja bi ti pokazao šta je sve u stanju jedan dobar prijatelj za svoga prijatelja da učini. Ne, bez sve šale, veli Jova. Imao bi za nešto da te zamolim. Mala je stvar, tebe ništa ne bi ni koštalo, a meni bi bilo spomoženo. Nije mnogo. Lako će ti biti da mi učiniš. Gospodin Pajo, veli Kaja i diže čašu. Ovo u vaše zdravlje. Baš se onomad nešto mislim i razgovaram koga da uzmem još. Pa se Kaja dobro prisjeti pa reče za tebe. Pa eto, gospodin Paja, veli Kaja, ona valjda neće odbiti. A nije velika suma, 300. Imam već jedan, treba mi još jedan potpis, pa mislim, kad bi ti priko hteo. A ja? O, molim, molim, naravno, s drage volje. Što ne, reče gospodin Paja, malo tanjim i tišim glasom. Pa uze preturati puslice s jednoga na drugi kraj tanjira, a posle male počivke zapitaće. A, ovaj, kolika je suma? Pa 400 dinara, dragi priko. Treba mi, pa ne mogu da čekam, a kroz 3-4 nedelje imam istina da primim poveću sumu, a jel muke priko, što meni sad treba, pa mi dugo da čekam. Kad primim tu sumu, odmah ću ti isplatiti celu mjenicu. I ja ti priko, ti znaš mene, ne marim za to trčkaranje i prolongiranje, more žebračka posla. A nisam ti priko ni od onih što samo traže potpisa, a posle im ni brige, nego ispadne na ono što se peva u pesmarici. Brigo moja, pređi na drugoga, na žiranta moga. E, to kod mene nema, priko. Ja sam uvek bio čovjek sprama žiranta, a primit ću mnogo više. Imam, ne znam jel ti poznato, neku parnicu koja tek što se nije okončala. Pa će mi žena primiti neku odštetu za pretrpljeni strah i bolove, a i za povredu časti, 600 dinara. Ded Kajo, daj mi odande onu mjenicu iz onog poljoprivrednog kalendara. Možda će sad ko začuđen zapitati, otkud sad je ovi poljoprivredni kalendar? I šta će baš taj kalendar njemu, kad Jova niti je kad bio, niti će biti poljoprivrednik? Jer osim nekoliko saksija gospoje Kajna cveća, Jova nikakva zelenila nije imao. I sasvim je tako, ali je ipak Jova morao baš taj i nijedan drugi kalendar imati.
Ne samo da ga je on kupio, nego se još sam dobrovoljno ponudio da ga rastura. I rasturio je ravno 48 komada. Jedan je i onom švabi Kristijanu utrapio. Gospodin okružni načelnik, koji je počasni član poljoprivrednog društva, iako ni jedne saksije s cvećem nema u kući, dobio je 50 komada. I ovo je kao čovjek kome književnost naša, a naročito poljoprivredna, koja je još u povoju, leži na srcu, ponudio se sam da ih rasturi. Kaja poskoči i donese menicu zajedno s perom i mastilom. Jova nije mnogo pisao kod kuće. Kod kuće je više čitao ili pomagao Kaji u kujni, kad je ova bila dobre volje i zato mu pisaći pribor i nije bio bog zna kakav. Mastilo je držao u jednom dugačkom i uzanom stakocetu, u kome se obično prodaje paljanov sirup, tako uzanom i dugačkom da se držalica u njemu skoro izgubila. Stajala je kao špada u kaniji vojnosudskog auditora Save, kojega je gospoja Kaja samo iz viđenja poznavala. A gosan Paja sedi i čeka, a sve jednako viče kao da hrabri i teši sebe. Hoću, hoću kako ne bi, naravno. Izgledao je u taj par, onako otprilike kao onaj bednik kome donese kakav pesnik, kakvu svoju dramu u pet činova na 60 pisanih tabaka u celini da mu je pročita. Gospođa Kaja donese i metnu sve predanje, i poljoprivredni kalendar i menicu na njemu. Jova mu primače mastilo, koje drži u levoj ruci, a desno mu predaje u ruke pero, a gospođa Kaja se naslonila iza leđa na položenika, pa mu jednom rukom meće puslicu u usta, a drugom ga blago pomilova po kosi. E pa, poštovani čitatelji, a naročito vi što nikom niti dajete, niti od koga tražite potpis, vi što onako hoćete nad svakim da izreknete sud, e recite mi sad sami, ali onako po duši recite, koji je taj smrtnik kroz čije žile struji krv, a ne surutka, ko bi ovom sirenskom glasu odoleti mogao? Stavite se, molim vas, sami u gospodin Pajin položaj i pomislite samo na onaj nežan simbol puslice, pa kažete, al po duši, da li biste vi imali srca i duše da pojedete puslicu, a da odbijete molbu? Ne biste, jel te? Ne bi ni ja, ni vi, ni bi, ni jedan smrtni. I ja vam onda ne velim ništa drugo nego ono staro, ko je bez greha, taj samo taj neka uzme kamen i neka se baci za gospodin Pajom. Tako je stajala ta grupa nekoliko trenutaka. Jovana činio što ravnodušnije lice, a gospođa Kaja utoliko beše umiljatija i dražesnija. Najčudovatniji beše izraz Pajinog lica. Na usnomu mu se kruni i topi gospoja Kajina puslica, na čelu neki umor, a u očima potpuna rezignacija. Izgleda je otprilike kao kakav od onih jadnika u špitalju, kad mu sipaju u šolju kakvu smandrljanu medicinu. A on, opustio ruke među kolena, čuti i gleda besvesno. Ne zna još kakva je, nije je još okusio, ali sluti da nije ništa dobro. A zna izvesno da se sve to njegove kože tiče, da on sve to mora progutati, pa šta mu Bog da. E tako je nekako i naš polaženik izgledao. Evo, priko i pobrati me, hrabri ga Jova. Samo forme radi da se ispuni ta njihova formalnost. Moja će žena na leđa, a ti unutra. Tako, priko, fala. Ti ovde, a Kaja će na leđa menice da se potpiše. Raspitao sam, pa mi kazali da ima prava da se potpiše. Kaja je, znaš, delovotkinja, to jest delovođa u ovdašnoj ženskoj podružini, ima 30 dinara mesečno, zato i njen potpis vredi, izvestio me spasa knjigovođa. Ona je glavni jemac, a ti si priko samo jedna gola formalnost da nas ima tri potpisnika. E, baš ti hvala. Hvala, gospod Paja. A mi ćemo već, što kažu, umeti biti blagodarni za to, reče Kaja, nalivajući položeniku čašu. A prika Paja samo ćuti. Ćuti kao da se osramotio pred kumom. Ćuti pa pušta guste dimove i jednako gleda preda se u onu praseću glavu, koja mu licem okrenuta beše i koja je Jova uglavio bio među vilice jednu grdnu dunju. Dunja je ispala bila i praseća glava onako sa razjapljenim vilicama, kao da je začuđeno blenula u Paju, koji je također blenuo u nju. Tako se gledaju njih dvoje, pečenica i opečeni Paja.
Šta li je Bože mislio i premišljao gospodin Paja gledajući u tu božićnu pečenicu? Ako je ona praseća glava što mislila u taj par, to je i on, ali on je nešto podugo tako čutao. Šta je priko? Prekide i ova pauzu. Šta si se zamislio? Žao ti valjda što nije ovako svaki dan, Božić, ha? Šta misliš? Pa mislim tako. I doista, pošto je malo prošlo, gospodin Paja je morao nešto misliti i razmišljati. I onda kad ste mi do sad, dragi čitatelji, verovali, dopustite mi da i na kraju ove pripovečice budem tumač gospodin Pajinih misli. Bilo je već 4:30 popodne i nema sumnje da je u to doba i umor mogao osjećati, jer ni sama gospođa Kaja koja mu je točila ne sjeća se koliko je čaša ispraznio. Ali i pored svega, on je morao u taj par nešto premišljati. Možda mu je pala na pamet ta fatalna okolnost što je on doneo baš ćurana sa Furune, a to je već mogao, i da nije čovjek baš mnogo sujeveren, rđav predznak biti. I on ga je trebao razumeti. A možda mu se učinila njegova sudba vrlo slična sa sudbom ove pečenice, koja je zinula od čuda, pa ga začuđeno gleda i kao da ga čisto pita. E, moj brate, saputniče moj, zar i tebe zakla i ošuri? A i ova vatrica nije bio samo čovjek šalđija. Što je on umeo da ošuri pečenicu? Mani se.